Mene raduje kad god me pozovu, kad se interesuju, ja sam tu da rasvetlim, sve vreme sam u Srbiji i u narednih 100 godina ako me budu zvali, ja sam spreman da odgovaram. Za šta god da ih interesuje bilo kog državnog organa, ja poštujem našu državu, tako da po meni su to bile sve manje više banalne stvari i jedna stvar je čak bila vezana za Mobtel, gde je država napravila najkorisniji posao ikada, s obzirom da je zaradila preko 1.200.000.000 evra, nikada takav priliv od privatizacije nikada nije ostvaren, ali su bili jako korektne, zaista, i eto, lepo smo se proveli. To je to. Jer mislite da ima veze vaše saslušanje sa puštenjem Bogoljuba Karića, s obzirom da su vas pitali o Mobtelu? Pa ne bi trebalo da ima, znači, zaista ne povezujem te stvari. Mislim da nema nikakve veze. Imali smo razgovore o temama, da vam kažem, od 2001. godine pa do 2012. 13. godine. Razno raznih tema je bilo tu, dakle nije bila samo jedna tema. Prijeve su uglavnom anonimne, tako da nije ni važno. Važno je šta je istina, istina je na mojoj strani. Tako da, ako bilo koji državni organ u ovoj zemlji ikada bude zanimalo šta sam radio, ja nemam čega da se stidim, ja se ponosim onim što sam uradio za Srbiju i spreman sam uvek da objasnim svima šta god ih interesuje.